Eno, vidiš. Izvini te, Boga. Eno. Znači, tu je odjeća što se pere. Ja. Perem tu. Eto. A nanovi flaši ovo, dakle donosite vodu? Imate tu, jel? Imam vodu. Aha, ima tu nešto. Ima. Nije da lažem kad imam. Ima potrebe, ja. Pa ja. Naspijete sebi tako da vam je lače. Ja, brate. Naspijem sebi, šta me briga. Mašallah. Elhamdulillah. Eno, vidite. Eto. To je to. Eto. Što vi zovete kupatilom, jel? Ja, eto. Nemo. Ja ovdje uzmim, okupam se. Nekad... Nekad, Bog me, i predmrak ovako, u noć. Šta ću? A nema tu sijalice, nema ništa? Nema, ne, svjetla nema, sijalice nema. Ima voda, eto, i šolja. To mi je Crveni križ dao. Nas, dragi naši, ovdje kod Crvenog križa u Tuzli, zapravo kod osoba koje jedine pomažu Nani koju ćemo sada posjetiti. U pitanju je jedna 83-godišnja Nana koja je nedavno ostala bez muža, prije toga bez svoja dva sina. Sama ide u šumu po drva, skuplja grančice da bi nekako preživjela, eto, samačke dane, jer nema nikog zapravo svoga, nema nikog da je posjećuje, osim nekoliko volontera iz Crvenog križa. Vi ćete svakako u narednim minutama čuti Naninu priču, a mi evo idemo prema Naninoj kući da vidimo šta to Nana radi. Poštovanje, kako ste? Može? Može li odavde? Evo, dobro je, Maša. Ramiza, je li tako? Ja sam Mersiha. Kako ja sam Ramiza. Bravo. Mašala. Elhamdulillah. Bože, beriče. Hoćemo li unutra u kuću? Možemo i unutra, možemo i ovdje van, kako god hoćete. Vidim, imate dosta životinja ovdje. Pa vaše imam koku, imam horoza, cuku. Evo vam i maci. Aha. Jel vam one prave društvo ovdje? Ja. Ima ovaj čovjek, pa on tu meni malo pomogne. Aha, tu je iz komšiluka. Ja, iz Crvenog križa. Aha. Duđim. Šta ću? Drva nekad, vidit ćete ovo. Malo granja, malo ono. Ja. Jel to vi ili on vam pomogne? Pa pomaže mi, svako mi pomaže. Ja. Svako mi pomaže. Šta ću? Kako je ovdje? Vidim da je kuća onako pa dotrajala, ja bih rekla, Boga mi ovaj, postara je. Kad je ovo izgrađeno? Kad ste vi došli ovdje? Tam. Ramiza, vi ste nas, jel tako, zvali, zvali ste našu redakciju da kažete, evo, da vam je loša situacija? Da... Loše. Apsolutno loše. Nemam se šta više da kažem. Kraj je došao. Malo me bilo upatio onu, ne mogu da govorim. Aha. Ja. Promukli, ali hvala Bogu to je preletlo za noć. Pa jučer kažem njemu, ovome čovjeku, rekao, gdje ti mene, rekao, oni dođu, zvaće me. Vi rekli ste ne možete više. Ja vidim evo da je stanje onako poprilično loše, kuća je već i dotrajala. Drva, rekao ste, ogrijeva onako što uspijete sebi prikupiti. Kako je za hranu? Kako? Znači, samo to što imate. I to pomoć ovog čovjeka, on meni to
Ovako kad oni gore krešu, on meni to malo. Ali nije uvijek, sad ne mogu ja drugog natjerati. Ja sam bila udata, živjela 50 godina. Rodila dvoje djece, oba dva su mi sina umrla. Nije će u dva mjeseca. Teško mi je, nemam ništa. Vjerujte Bogu da nemam ništa. Nemam ništa. Čovjek mi dao kozu. Evo ti kaže Nano, pa mu uzi. Odnekle tamo, ali on je vam u nekom selu. Ja je svezala, ona pobjegla. Nisam je više ni našla. Plakala sam toliko da ne imate pojma. Makar bi, ko što kaže, to mogla... Mlijeka je bilo, ono, i tako je bilo, ali nemam. Ako neko može da pomogne. Nemam drva, nemam šporeta, puši mi se šporet. Kad ujutru naložim, to oni rekao, ide do Sarajeva, dima. Šta ću? Sad je, hvala Bogu, eto malo ljepše vrijeme, ali ovo sad ranije što je bilo hladno. Ja, bilo mi je hladno, tako, ne znam. Ali eto, ja sam, kako god hoćete, kako god djeco želite, vi meni pomozite, ako može. Ako može, ako ne može, opet evandalo. A Nana, otkad ste vi ovdje? Otkad ovdje živite u ovoj kući? Ja sam ovdje 25-30 godina. Ovdje. Ovdje? Da. Al džaba je izdalo me sve. Ja sam mogla, dok sam bila mlada, mogla sam ponešto skučiti, ali sad ne mogu. Eto, vidite. Dvi, da vam ja otvorim. Da vi ne dirate ništa, jer mislim, da vam otvorim, da vidite kupatilo, ja se napolju kupam. Boga mi, vjerujte Allahu drago. Nemate kupatila? Nemam kupatila, ako iko ima da pomogne, eno ja ću vama otvoriti tamo, ovdje i tamo, eto tu odmah, ali nemam. Imam vodu tu. I to mi ovi pomogli, moj Ado iz Crvenog križa. I... Izvinite, jeste imali ranije kupatilo, pa dotrajalo ili niste nikako? Dotrajalo nisam imala nikako. Nisam imala nikako, pa mi je malo pomoglo iz Crvenog križa. Pa sam malo stoni to meni, ali nije to. Ali da mi je makar unutra da ono malo strikta. Ima voda, ima ono lijepa šolja, oni su to meni malo. Siktali srijedno. Šta će? Zimi, Nano. Nikako. Nikako. Pretrpi kako moraš. 83. godina. 8. februara sam rođena. 40. Skoro znači bio rođen? Skoro bio rođen. Skoro. Pa su mi... Ovi donijeli neke torte, tortu neku malu iz Crvenog križa, volanteri i ono, donesu mi hljeba, donesu mi. A ja eto imam macu, imam cuku, imala sam tu kozu, volila je nek svoja dva oka. Imala sam lijeka po litar od nje, ali sad ne imam. Sad vam pravi društvo, je li tako tu, evo, vaše životinje, maci? Ja. Ali eto, hvala Bogu, dolaze iz Crvenog križa svakom času. Dođe meni moj Ado. Da im zahvalimo. Meni moj Ado dođe, on donese, ali ne donosi sve često.
nema Ramiza, on mene zove Ramiza. Nema Ramiza, sve stalno. Pa bit će ako Bog da, inšala. Pa ja, bit će. Ne mogu ja sad, nazor, daj. Nisam kaka gladna. Da sam ja bila gladna, ne bi uvom bila. Al, ako neko ima da pomogne, dobro došlo, ne ima. Ako Bog da, bit će, Nano. Boga mi, evo, da vam se malo, ko što kaže, napraviti osnovni uvjeti ovdje za život, da imate pić koja neće pušiti, da ne morate otvarati vrata kad naložite vatru. Otvorim ja to ovako jazom i ujutru, najgore ujutru, kad naložim i da kapu stavim, ne mogu, džaba mi je. Kad sam u to zapala, godine su, eto, sve sastalo. Koliko dugo ste sami ovdje? Pa ima 8-9 godina. To je bez muža, ja? Bez muža, bez ičega. Jedino što imamo je u Crvenom križu, oni meni to pomognu. Koliko mogu, ja ne gonim nikoga, šta ću. Nek Allah pomogne svakom, pa i meni. Najviše vjerujem u Boga. Nikome se od toga ne može smetnuti. Meni moj Bog dadne, meni moj Bog. Sve usliši i elhamdulillah. Ja se izvinjavam. Nemate šta, tako jest. Šta ću? Nemate šta, Nano, draga. Nego, vi spomenuste sad tu kafu, pa s kim se popije kafa ta jutarnja, jel sama? Sama, ba. Sama, pinđan, izmjerim jedan pinđanić. Dva u vrh glavi, Boga mi nije. Šta ću, pa ne imao se. No. Šta ću? Makar malo, jel, da se očinim. Pa ja, tu i... Razmislim svoj život, šta ću, dade mi čovjek kozu, evo ti, Nano, ja bila kod ljekara i dođo tu, kad ja pogledao poslu čovjek, snahu i sina. Ja sam, kaže, nijazov, ujrum sine, ajte u kuću, eno idi, kaže, tu, eno, pogledaj onda, dragi Allah, otkud se reko to sjedi? Ali ovo je izbjeglica iz Srebrenice, otud od Bratunca, ali dobro živi. A znao je da vam je potrebno, da vam je takva situacija, bi upoznat ranije ili neko? Mi smo upoznati ranije i ono i dovlači on meni drva. Ja dovučim i ovako neka drva. Kad nekad krene, on meni nabaci po narvama po dva. Ono, i ostavi, ja znam da je on dolazi. Jez Boga. Eto, svaka mu čast. Da mu se ukavuli, jel tako? Boga mi, mašala. Eto moje ljubimce. Kako se zove Maća? Nikako. Maća ili mačak? Maća, nikako. Maćo, jajte. Ali tu je uglavnom. Ja to hranim, ja to držim. Ja volim stoku. Ja se, Bog me, ne bi vrao, ne bi... Tobe, jarab, tobe, sakvra, ljutla, ni na kravu. Da imam da pomuzim. Šta me briga, ja bi to sa dobrijim ljudima sve savladala. Al, ja nisam loše, da vam kažem. Loše nisam, ne mislim nikome zla. Allah mi daje, pala mu po milijun puta. Volim svakoga, nek svako ima, a i za me Bog da ne zaboravi. Ako Bog da jeste. Šta ću? Nano, spomenuli ste malo prije sina, ali izvinite što vas moram to pitati, rekao ste da ste nekako ublizu, jel, izgubili? Ublizu, u dva mjeseca. Jedan mi je Senaid, on je bolovo malo duži, šećer i obnevidija. Onda su mu pluća izdala i umro je. Kasnije ovaj, draga, moja šćeri Zlatna, Mehdin, legu Aneosan. Samo mu da izvinite krv na usta i to. To sam pretrpila. Samo vi znate, ali tako kako? Najteže nešto za majku. Kaki, da su oni meni živi, ne bi ja imala problema, ne bi ja dozvolila ovako, ali eto, dobro je. Teško jeste, ali vada se, ko što kaže, pomiriti sa sudbinom, a ne, mati, mati... Sve što je kod Allaha, to je slađe od meda. Sve što je kod Boga dragoga,
Meni čovjek dođe ovdje i donese mi ovih grančica i onoga. Zovu ga Guja. Evo ti kaže Fatima. Meni je nadimak Fatima. Ja. Evo ti kaže Fatima, naramak dva drva. Hvala ti rekao. Da je jedna da ti dam tata bradu. Onaj broj. To će mi rekao tu, babi, Guja, dragi, pusti me. Da je jedna, zovni. Hajde, nek te pomognu. Nek imaš bona jesti i piti. Ako I će... dobro je što ste nazvali. Da, da, ali Bog je jedini. Ljubim ga po hiljadu puta. Dobro je što ste nazvali. Ne znam, tako me Bog obdario. Dok sam mogla ići, išla sam u džamiju, išla. Bogu hvala, možda je dragi Allah tu i ostavio da se sad od nečeg živi. Kako je sad za noge? Evo, spomenuli ste da ste ranije išli u džamiju i sve hodali. Kako se sad dok sam malo bila mlađa. Yeah. Malo. I onda ja sam išla, bez tog nisam mogla biti. Čitav dan. A sad ne mogu. Ne mogu sad, ne idem. Sad sa štapom. Štap i alhamdulillah. Mogu ovako izaći malo i ono, ja. Mogu Boga mi koz. Neko na meni da mlijeka. Šta će? Se, jel, pa ja ono ujutru i naveče pomuze se, pa pomalo. Pa to je dobro, pravo, ali šta ću? Ne imam da imam Boga. I ja bi volila. Pa Nana, jel bi vam najbolje onaj odgovaralo, ne znam, da koza se nabavi ili pored ovako što hrani i ogreva fali. Da li bi mogli sad, na primjer, brinuti se evo i o kozi, tako neka životinja da je da... Ma daj meni, ja bi nju... Ma ja bi nju vodala. Ja bi nju... Ma kaki? Kaki, daj meni kaka kozica, samo da ona meni daje mlijeko. Ja bi njoj sve učinila što treba. Eto šumi tu blizu. Izvedem je, svežim. Ja tu sjedim, nalomim brsta. Ono seljački, šta ću? I naoče ona sebi hrane, jel da? Ja. Šta ću? Bi mogla, hvala Allahu koji je dao mašala. A za hranu ne imam, nije da imam. Šporet ne imam, drva ne imam. Najgora su mi drva. Najgora. Ali šta ću? I rekao ste da li ti nekad tu ušom onako malo grančica? Ja, brat. Pa šta ću? Odim ja sebi. Naravno ga donesem pod one starine i... Pa kako, na 83. godine, jel tako? Ja. Pa šta ću? Pa od šumi tu je blizu, ima. Niko me ne dira, niko me ne zabranjuje. Šta ću, ne imam. Moraš nekako. Najgora mi je zima bila. Zima je bila tako, ali šta ću ja, ne mogu nazor. Pokri se nekad dekom, nekad... Ovako, ja kad imam drva, imam sve i hranu. A šporet mi je... Ja, on je kritičan ako Ne mogu da... Ne mogu ništa da ispečim. Aha, znači nije... Pa ja, vidi se da je dotrajao. Eto, pa... Dobro je. Mašala, alhamdulillah. A jel imate neku možda pomoć ovako? Vi rekao ste dolazi tu Crveni križ, pomaš... Ne, ni samo... ...na vrijeme kad može... Kad imate neko onako ne socijalno? Ne imam. O, kaki da Bog da ima. Nisam ni tražila, ali jedan put sam pokušala, ne ide, laže malo. Što niste kao mogli da, pa bar vi onako... Eto, baš sam ja trebala starosti. Ja, bar bi trebala zbog godina, zbog uvjeta u kojima živite, trebali bi dobiti. Ja. Ne bi to vama sad puno značilo, ti možda 100-200 koliko već ja. Je ta pomoć, ali opet nešto. Ne imam ja nikakva primanja. Opet, Bogu hvala, iskad se volonteri pomoli, no, evo, oni meni dadnu mi moj Ado. Kad ima, kad ne ima, šta ću, ja ne mogu čovjeka to, ali mašala. Čovjek mi neki dade mašinu. Ali kaže, moraš uzeti neku cijev. Treba je, kaže, još sitnica kamar.
onda je. Onda i ne može, ja. Dok se nađu, a ja spustila tu, makar da, makar da se nagledam. Hvala, makar da nije to, ali vama je teško sad da vi to tražite, te dijelove, da idete... Ne, kaže, ima, ima sitni, kaže, dijelova, djelića, puno. Ne imam ja to, rekao, kad, Mustafa, dragi, ne imam ni para, pa normalno, pa šta ću. Pa nek stoji, ajde, gledaj posla. Odnijela bi ja nju, ali žao mi je. Nekako mi je lijepa. Da se bar ovako... Gleda. Ja, pa odnijela bi ja nju u kupatlu tam, ali nije uslovno. Pa, pa onda, no, ako ne imate mašine, jel to perete onda ručno već? Ručno. O Bože. Ručno, Boga mi, eno pokazat ću vam napolju u crvenom lavoru. Pokisala sebi haljina. Ja to perim. I hladna voda, jel tako, nema ni tople vode? Pa hladna, ali nekad... U nečem i ugrije men, vidiš, ugrije se na koji. Šta će? Boga mi nano, svaka vam čast. Vi ste stvarno pozitivni, ovaj, s obzirom na, na sve okolnosti, na sve uvjete. A persala sam oba dva oka. Oba dva oka. A moram i na operaciju. Opet crijeva. Eto, tu mi u ta snimao. Ali nešto me strava. Ja sam trebala da idem na pretrage, na pretrage. Ja gore na gradini kažem, ne mogu ja, ne smijem, doktore. A ovaj me aperisao dva oka, me djedović moj. Dobar mi je bio, pravo. Pa kako sad, je li dobro sad sa vidom? Nije. En imam naočara, da li mi naočara, nije dobro. Opet morate naočara. Ne godi, ali ajde, gledaj posla, mašala, elhamdulillah, Boga. Nisam kaka nasrljiva da imam, da kažem da mi je, da ovo ono, jok. Sve što onaj gore odredi, to ti je sve. Ja samo vjerujem u Boga. Meni došlo, ne došlo, ja vjerujem u Boga. Nano, Boga mi svaka vam čast, iskreno. I rastužili ste me, a i nekako sam opet i sretna što ste toliko zadovoljni ovaj. Ne, ne, ja sam zadovoljna. U životu, iako imate malo, svaka vam. Nemam ja ništa, ja, ja kažem, ja imam, nemam ništa, imam sve. Kod mene tako. Neću da kukam, nemam zašto kukati. Bude nekad pa ne popijem soka. Hejbe tile, sam briga. I nek imam. Nisam ni ljutet baš kafe, ne, ne smijem se u to zalagat, ali elhamdulillah, maša, dobro je. Ako Bog da nam, eto, da uskoro popijemo kafu jednu finu, domaću, ovdje sredimo sve, da vas obradujem, ako Bog da, eto. Ako Bog da, kako god vi, ja sam vama rekla, kako god vi meni reknete, ja ću tako ići. Nano, evo, za sami kraj da, da možda upitamo kako vam mogu pomoći. Ili imate neki broj žiro računa ili ćemo ovako da vas telefonski pozovu, da ostavim ovaj vaš broj telefona? Bolje. Da vam donesu ovdje lično sve što treba pomoći. Kako god vi reknete, ja slažem. A ako imate i broj računa, ovaj, snimit ćemo. Nema. Ništa, onda ćemo tako broj telefona. Nemamo, eto. Da vam se javi na ovaj broj telefona. Ulica je, dakle, prije Crvenog križa u ja. Tuzli ovdje, Borić. Na desnu stranu vidjet ćete ovu kuću iz, iz priče. Nana Ramiza je tu, jel tako? Ja. Uvijek? Uvijek, ali... nikada ne idem nigdje, nemam, mislim, ne mogu, ne mogu nogama. Ja razumijem. Eto je sve operacije što trebam da vršim, ali... Ma šta ja znam, ma neću bojići, ne smijem. Boga. Ništa, puno sreće ako Bog da i zdravlja. Sad ću i vama, nek ste zdravi i živi. Što ste nani došli da obiđete, nek vas Allah nagradi. Ako morate nešto pomoći, pomozite. Ako ne mere, opet pala. Ja sam prezadovoljna. Prezadovoljna. Šta god mi dođe, elhamdulillah.